Mislim da je stanje duha u našoj sredini u ovom trenutku popriliče konfuziji. Ono što nedostaje celokupnom društvu, to je orijentacija. I mi smo nekako navikli i kroz svoju celokupnu istoriju do sadašnju da funkcionišemo u uslovima permanentne nedovršenosti. Mi smo očigledno izgradili kuću na putu. To je kuća u kojoj se stalno svraća i stalno ima neki interes da prolazi tuda. To je jako teška i zahtevna pozicija. Međutim, ono što nama nedostaje, to je da mi sami prvo, ako smo već odabrali, ako već znamo da se nalazimo tu gde se nalazimo, kako se mi postavljamo prema tome u samoj kući. To je neverovatno. Vi ako idete Srbijom, nedavno sam putovao i gledao ta količina nedovršenih kuća u ovoj sredini, kuće u kojima se čak i živi, ta večita potreba da se izgradi mnogo veći prostor od onog koji realno može da se servisira iz ono što se kaže iz one realne mogućnosti, je u stvari priča o nama i o našem društvu.